Ćao svima, dobrodošli u novi ATV vlog, sedmi po redu. Nalazim se na Kopaoniku i duva jak vetar, tako da sam morao ovako da snimim naknadno zvuk. Danas ću da vozim CF Moto 1000 sa Kamsu u Senicama, ali vidjet ćete kasnije u videu da ću da vozim i 625 i 850 sa gusenicama. Tako da uživajte u videu i sada idem da se nađem sa prijateljima, pa idemo zajedno na vožnju. Thank you.
more. A šta, ne radi nešto? Kratka gusenica, dubok sen, da? Zaglavio se ovamo bio. Jel možeš ili? Dobro. Tu sam htio da vam kažem nekoliko reči, generalno o vožnji i moje mišljenje o gusenicama, ali nije izvodljivo zbog vetra koji duva čitav dan. Ja sam izbjegavao da pričam o kameru, ali sljedeće nedelje mi stiže adapter koji će da poboljša mnogo toga i da mi olakša posao. Napravit ću tri posebna videa, CF Moto 850, 625 i 1000 sa kamsu gusenicama. Thank you.
Jedva, brate, jedva. Trebao sam 2 dana da ostane na Kopaoniku, ali sam se već dogovorio za nedjelju da idem na Kosmej. Tako da nisam mogao da ne ispoštujem ove ljude s kojim sam se dogovorio. Krivo mi je što ne mogu da ostanem. Prelepo je, ima bukvalno od pola metra do metar snega. Nekoliko puta smo se zaglavljivali, ja sam lično 2 put. Bilo je zanimljivo. Vidjet ćete u narednim videima. Hvala vam još jednom što ste gledali ovaj vlog. Ako me ne pratite, subscribeujte se za još ovakvog sadržaja, bit će još mnogo i hvala vam još jednom. Vidimo se u narednom videu.